ženama sa kojima radim da je vrlo bitno da razvijaju svoju kreativnu, stvaralačku energiju. Da se puste u kreativni proces. Nije bitno da li je reč o slikanju, vajanju, pisanju, poezije. Bitno je samo da pustimo emocije, jer ćemo samo tada biti mi stvarno srećni. Za mene je šminkanje jedna vrsta umetnosti. Uz dobar make-up možete da istaknete sve ono najlepše na vašem licu, da zasijate punim sjajem i da dobijete jednu potpuno novu energiju.